Ćao drugari, kako ste? Dobrodošli nazad na kanal, nadam se da vam je vrhunski dan, da ste svi dobro i da radite nešto što volite. 11 sati je, nismo žurili sa polaskom zato što smo odlučili da se danas odmorimo od putovanja. Za današnji dan nismo ništa planirali od obilazaka, pa smo se uputili ka lovištu da se okupamo i klopamo. Pretoplo je, idemo da se kupamo, pa iz tog razloga nismo u zaštitnoj opremi. Nemojte se voziti bez opreme, nemojte biti neodgovorni kao mi. U lovištu nismo bili prošle godine, pa smo se zato odlučili za to mesto. Lovište je prelepo, mirno, malo mesto i nalazi se na zapadnoj strani poluostrva. Definitivno vidim sebe kako bi ovde mogao da provodim godišnje odmore i leto, ali tek u penziji. Ostajemo ovde par sati, uživamo i odmaramo. U odlasku smo stali na ovaj vidikovac, zaista neverovatan prizor, možda i najlepši na cijelom Pelješcu. Upalili smo par fotki i nastavili dalje. 2:30 vraćamo se u Viganj i čekamo termin za kitesurfing. Popodne oko 5 počinje Maestral da duva između Korčule i Pelješca, pa se iz tog razloga Viganj je poznat po kitesurfingu. Svaki dan imate prozor od par sati ozbiljnog vetra, što se ovde lepo koristi. Dok čekamo kadrove sa Jovanovog časa, uživajte u pogledu na Korčulu. Uvek je zabavno gledati nekog kako se razbija iznova i iznova. Šalu na stranu, svaka čast za jednodnevni progres. Dok gledate šta je Jovan naučio za jedan dan, ja bi iskoristio priliku da vam se zahvalim na pažnji. Nadam se da ste uživali u današnjem videu koji sam pripremio za vas. Ukoliko vam se sviđa ovo što radim, podržite me lajkom. Ukoliko imate neke zamerke, pišite u komentarima i zapratite kanal da biste videli kad izbacim novi video. Hvala vam na pažnji, ćao!